Draga deco, poštovani roditelji, cenjene koleginice i kolege, uvaženi gosti, dobro jutro, dobrodošli u našu školu. Zadovoljstvo mi je da u ime kolektiva osnovne škole u Karadžić pozdravim sve vas i iskažem ličnu sreću zato što ste izabrali našu školu za obrazovanje. Ja mogu da obećam u ime kolektiva i svih koji rade u školi da ćemo se iskreno starati da vama bude najbolje u školi i da budete najbolji kao i vaši prethodnici. Naša škola je, a od danas i vaša, sa velikom tradicijom i od danas već možete da kažete pokađate jednu od najuspešnijih škola i škole koja dugo dugo postoji 203 godine. Za vaše obrazovanje i vaspitanje pobrinut će se vaši učitelji koji stoje iza mene. Oni će vas vrlo, vrlo brzo prozvati, vi ćete izaći ovdje na biru, a nakon toga zajedno sa vašim roditeljima obići ćete učionice. Za sav ovaj naš rad u školi i sve ovo što imamo, možemo da zahvalimo svim privrednim subjektima i organizacijama i privrednicima koji rade u našem gradu, našoj lokalnoj samoupravi koja kao verujem ni jedna u Srbiji, ali to najsrednije kažem i jako, jako pouzdano, pomaže i prati naš rad. Ja im se u ime svih nas i vas zahvaljujem i želim da jedna